davanje muzičkih numera. I kada pozovete taj broj, treba da primaknete telefon zvučniku, a posle izvesnog vremena dobit ćete SMS poruku u kojoj piše kako se zove pesma i ko je izvodi. Korisnici Cellnet mreže u Velikoj Britaniji počeli su preko kratkih tekstualnih poruka da primaju informacije o stanju na njihovom računu u banci. Za sada je više od 14.000 pretplatnika aktiviralo ovu uslugu, a poruka im stiže 5 puta dnevno. Kompletan servis omogućava korisnicima da dobiju informacije o stanju na tekućem računu i o pokriću koje imaju za kreditne kartice. Osim toga, mogu da vide i poslednjih 5 novčanih transakcija i da aktiviraju na mobilnom telefonu alarm koji će ih obavestiti kada iznos na tekućem ili nekom drugom računu padne ispod određene sume. Tradicionalna potrošačka groznica u Evropi počinje pred božićne i novogodišnje praznike. Tim povodom švedski lanac prodavnice organizovao anketu za svoje kupce sa pitanjem koji bi poklon voleli da dobiju za Božić. U anketi učestvovalo oko 62.000 ljudi, a rezultati pokazuju da bi muškarci najviše želeli da na poklon dobiju kompjuter ili laptop, dok sa druge strane većina žena između 12 i 24 godine čeznu da za Božić dobiju upravo mobilni telefon. Ukoliko i vi možda želite da dobijete na poklon MobiClick osnovni paket sa specijalnim brojem ili, na primer, mobilni telefon, pozovite broj telefona 063-9616 i učestvujte u novogodišnjoj nagradnoj igri MobiClick Flash. Kao što ste vi najavili u protekloj emisiji, MobiClick Flash ima MobiClick Flash nagradnu igru za gledalce koji je dovoljno samo da pozovu naš novi broj 9616, koji je inače rezervisan za našu najnoviju uslugu oglasi 063, i svi gledalci je potrebno da odgovore na naše nagradno pitanje. Koje pitanje? Nagradno pitanje je koji je simbol, odnosno maskota MobiClicka. Mislim da je jednostavno pitanje i dakle svi gledalci mogu da pozovu 063-9616 da ostave odgovor na nagradno pitanje i podatke o sebi, samo je dovoljno ime, prezime i telefon. A kakve nagrade su obezbeđene? Sem jednog mobilnog telefona koji darujemo korisnicima, obezbedili smo i nešto iz našeg programa osnovnih delatnosti, znači jedan MobiClick paket, ekstra lep broj, potom dva MobiClick osnovna paketa, 3 vrednostne kartice od 1000 dinara, 5 vrednostnih kartica od 500 dinara, zatim tromesečna pretplata, i to 3 gledalca će dobiti šestomesečnu pretplatu na časopis Mob.com i izdanja BK Sounda. A kada je izvlačenje nagrada? Izvlačenje nagrada je u našoj emisiji 7. januara, dakle božićno izvlačenje nagrada, i želimo svim gledalcima i igračima u nagradnoj igri puno uspeha. Kakva gužva? Dragi moji, evo novog paketa usluga MobiClicka za vas! Ćao ljudi! Ovaj da, nove usluge za vas! Poziv na čekanje! Ako vam u toku razgovora stigne poziv, zvučni signal će vas obavestiti o njemu. Možete ga preuzeti, staviti na čekanje ili... Bye bye! Ćao! Dakle, preusmeravanje poziva. Ukoliko ne želite da vas bilo ko uznemirava, preusmerite poziv na neki drugi broj, pager ili telefonsku sekretaricu. Pregled stanja računa. U svakom momentu imate pregled stanja vašeg računa na displeju vašeg mobilnog telefona. Još plus muzika. CD u izdanju BK Sounda. To je lik MobiClick. Kako sam bio, a? Predstavljamo vam telefon Samsung SGH A110. Osnovne karakteristike ovog telefona su luksuzan izgled i veliki broj funkcija. Uostalom, uverite se i sami. Samsung SGH A110 je veoma elegantan i stilski odlično uređen telefon. Proizvodi se samo u jednoj boji, i to mat srebrnoj. U gornjem delu telefona smešten je displej i slušalica, a u donjem delu tastatura i mikrofon. Zahvaljujući preklopniku, dimenzije telefona su maksimalno smanjene. Dugačak je 8, širok 4, a tanak nešto više od 2 cm. Težak je svega 87 grama. Ukoliko vam nije bitno da vidite ko vas zove pre nego što se javite na telefon, možete uključiti opciju Active Flip i tada se samim podizanjem preklopnika uspostavlja veza kada vas neko pozove. U suprotnom, na pozive možete odgovoriti nakon što otvorite telefon i vidite ko vas zove, i tada pritisnete taster sa zelenom slušalicom. Ekran telefona je mali, ali izuzetno pregledan i jasan. Kroz sadržaj telefona krećete se uz pomoć 4 tastera, odnosno strelica.
Telefon ima infracrveni port za sinhronizaciju podataka sa PC računarom ili PDA uređajem, zatim pristup mobilnom internetu, vibraciju, 18 melodija za zvono i dve koje sami možete komponovati. Memorija za poruke ograničena je na SIM karticu, a telefonski imenik prima i 90 brojeva u internu memoriju. Osim toga, model ima i kalendar sa spiskom obaveza, 7 igrica i mogućnost memorisanja 10 poslednjih primljenih, biranih i propuštenih poziva. Na našem tržištu ovaj telefon košta oko 700 nemačkih maraka. Ukoliko ipak ne želite da menjate svoj telefon, evo ideje kako mu možete promeniti izgled. Ovoga puta nije reč o promenljivim maskama koje nude proizvođači, već o tome kako da od svog telefona uz malo truda i mašte napravite unikatni telefon. Seko, odakle ideja da napraviš ovakvu masku za telefon? Pa pošto volim svoj telefon i želela sam da imam jedinstven telefon, jednostavno odlučila sam da ga udesim onako kako ja želim. Znači da bude meni lep. I koje si materijale koristila? Kako si ga oslikala? Pa koristila sam razne boje lakova za nokte. Bilo je i šljokica i na zlatnu podlogu. Znači definitivno u novogodišnjem fazonu. Da, da. U Mobikli kafeu družimo se sa Suzanom Tot, koja je upravo ovih dana izdala svoj prvi album za BK Sound. Suzana, kada će se pojaviti tvoj CD u prodaji? Pa evo, očekujemo za neki 2-3 dana bukvalno, znači da se pojavi, sve je završeno, sve je pripremljeno i eto, znači za neki 2-3 dana. To je tvoje prvo izdanje? Jeste, moj prvenac u koprodukciji BK Sando i ITMM-a. Reci mi, kakva muzika je u pitanju? Pa klasičan pop je u pitanju. Moje su reči slabe da te zadrže. Lice važe, samo nebo zna šta sada osjećam. Inače noseća pesma sa CD-a, kako i CD nosi naziv, je Samo nebo zna. Inače pesma sa Budvanskog festivala i sve pesme su tako nekako peljive, lepršave, tako nekom fazonu koji predstavlja inače mene kao ličica. Koliko pesama ima na albumu? Ima 11 pesama, od toga su 4 pesme koje su se znači već pojavljivale na festivalima i 7 novih autorskih pesama. U kojoj ti situaciji zamišljaš ljude da slušaju tvoju muziku? Pa onako, krajnje opušteno, znači ono, neka kućna atmosfera, može i žurkica neke i tako. Reci mi, čuo sam da ti dolaziš iz Podgorice, tako? Jeste, jeste, živim u Podgorici, odrasla sam ovde u Beogradu, tako da imam neke porodične relacije Podgorica-Beograd, tako. Posebno sam bila vezana za Podgoricu, sad i privatno i eto, tako pomešano. Kako ti se sviđa ovde u Beogradu, ali ti nedostaje? Pa naravno, znaš, ono, roditelji su mi ovde, tako da uvek kad dođem u Beograd osjećam se naravno kao otkud kuće. A koju karticu koristiš onda? Kako ostaješ u kontaktu sa ljudima? Pa imam dvojnu, bukvalno imam dva telefona, tako da kad sam u Beogradu koristim normalno Mobtel, dole Promonte koristim i eto tako. Zanima me koji telefon nosiš? Evo ovako, sad ću ti pokažem, tu u pitanju Nokia 8080. Telefon, moram da ti pustim jednu interesantnu melodiju. Ovako. Si se dobila na poklon ili? Yes. Pretpostavljam, s obzirom na način koji ga pokazuješ. Postavi, eto, vidiš. Sad ćeš da čuješ. To inače pesma se mogu CD-a, to je ta pesma Samo nebo zna, koju ćeš da čuješ, evo već se emituje spot na BK televiziji i eto tako. Kako si zadovoljena sa tim telefonom? Super, super. U skorije vreme ga neću promeniti.
Vrlo neverovatno, ali kogod mi je gostovao u emisiji, 90% ljudi imaju Nokine telefone. Što ti misliš zbog čega? Pa ne znam, vidiš, ja od kad imam mobilni telefon uvek sam koristila Nokia telefone i ne znam, nekako su najinteresantniji, imaju najbolji taj program, tako da neću ga menjati sigurno skorije vreme. Ko ti ubacio pesmu u telefon? Ja, moj kompozitor. To je redovna pojava, znaš kako uveljena sad ovaj, u tim telefonima da ima, tako da se komponuju te melodije, onda obavezno svako ubaci neku svoju melodiju, morala sam ja moju. Ili još neko ubacio melodiju tvoje pesme? Da, naravno. Srušio si sve, zar da te podsjećam? I stigli smo do kraja emisije. Podsećam vas da pozovete broj 063-9616 i učestvujete u novogodišnjoj MobiClick Flash nagradnoj igri, gde možete osvojiti neku od zaista vrednih nagrada. Takođe, važno je znati da ovaj broj telefona možete pozvati samo sa mobilnog telefona, a cena jednog poziva je 9 dinara i 90 para, naravno bez poreza. Moje ime je Nataša Manojlović i želim vam prijatno do sledeće emisije.